U poslednjih nekoliko godina Centru Srce povećan je broj poziva ljudi koji traže pomoć u rešavanju svojih problema. Kako kaže naša sagovornica, ljudi godinama čekaju da se dogode pozitivne promene u njihovom životu, a kada podvuku crtu dobiju porazan rezultat. Oni najosjetljiviji jedin izlaz vide u samoubistvu. Prosečna starost osoba koji zovu Srce je od 16 do 70 godina. Mlađi ljudi četuju i pišu mailove, dok stariji najčešće zovu telefonom. Mislim da je taj utisak beznađa. Znate, nađete se u nekoj situaciji koja je teška i ona traje suviše dugo. Vi izgubite i snage i potencijala i veru u to da može biti bolje i da će biti bolje. Plus toga ste okruženi ljudima koji imaju svoje probleme i koji vam ne umeju pomoći ili ne mogu pomoći ili ne želite da pritiskate ljude oko sebe. I onda se zatvarate u sebe sa svojim problemom koji iz dana u dan postaje sve veći i onda sve teže rešiv. I to kod nas je nekako poželjno da budete snažni, da niko ne pokazujete da vam je teško i slično, što je onako, budu životne situacije koje su jako teške i treba to priznati i sebi i drugome i potražiti pomoć. Mislim, potražiti pomoć je jedan od hrabrih činova koji možete da uradite za sebe. Dok 40 volontera telefonskim putem pruža podršku ljudima koji imaju probleme kako bi sprečili suicid ili samo saslušali nekoga ko pati, druga misao im je u glavi na koji način će platiti zakup prostorija u kojima borave. Što se tiče prostorija, situacija je loša, zato što mi imamo jedan prostor u kojem smo, ali taj prostor nije adekvatan i onda tražimo drugi, a to je veoma je loše zbog toga što vi ne možete prekidati rad da bi našli drugi prostor, nego morate to urediti tako da niko ko zove vas to ne oseti. Nama je potrebno samo jedna do dve prostorije i to je veoma, veoma mala potražnja, ali nažalost valja baš zato što je malo, onda nikako da se to dođe do toga. Srce pruža emotivnu podršku ljudima već gotovo 21 godinu. Godišnje primaju po 4000 poziva ljudi koji nemaju kome da se obrate za pomoć. Ovo je jedino udruženje ovog tipa u celoj Srbiji i, kako kaže Slavica, nije retko da je zovu iz inostranstva. Neslavna statistika pokazuje da se po broju samoubistava Srbija zauzima vrlo visoko 13. mesto u svetu.